Malo sam mora da vidim kolika je samo sunčica. Stara je, osušila se, ali ogromna je bila. Lepo je vidjeti ovakve pečurke. Ove godine ih ima baš dosta. Baš veliki primjerak. Zdravo drugari! Evo, reših da podelim još jednu avanturu sa vama. Stigao sam na odredište. Vreme je promenljivo, počeo neki jak vetar, a i najavili su neke padavine sa olujnim vetrom, tako da neću gubiti mnogo vreme. Krenut ću odmah u traganje. Ovde nisam bio nikad, ne znam šta nas očekuje. Spremam aparat i krećemo da vidimo. Imamo prvi signal. Prvi signal danas čaura. Ovo je bronzani deo od neke posude. Evo ga još jedan. U pitanju je posuda, neka bilo, istrulela je. Klin stari. Vidite koliki je. Evo ga, nešto sjajno. Neki kanap, šta? Ne mogu da verujem, jebote. Što se zažuti. Krst. Ovo je nešto novije. Ovo što sam se zatresao bio. A lep nalaz. Vidi se da je novije. Nisam očekivao ni u snu ovako nešto. Lep nalaz. Skinut ću se ovaj kanap da vidim od čega je. Dobro je.
Evo ga i novčić. Prvi novčić danas. Starije nisam siguran za period. A lepo je. Oduševljen sam terenom za sada. Evo ga još nešto. Deo od nečega. Vidi se da je bronza u pitanju. Polomljeni deo nečega. Nažalost, drugari, počinje kiša. Vidjet ću šta ću moći da uradim i koliko još. Nebo se, tako reći, smrklo. Vidjet ću. Drugari, nažalost, kiša počinje sve jače i jače. Tako da morat ću da pakujem stvari. Kabanicu nisam poneo. Stići ću nekako do auta i pokazat ću vam nalaze od danas. Evo je sve jače i jače. Tako je vreme da se kreće. Žao mi je što napuštam ovako dobro mesto, ali ovde se još jednom vraćam minimum. S obzirom na ostatke i nalaze, delo je veoma, veoma zanimljivo. Tako, toliko za sada. Vidimo se. Drugari, stigao sam do auta. Iskreno i gaće su mi bile mokre. Pokazat ću vam ovaj moj današnji veliki nalaz. Vidite krst kako je lep. Novije je nešto. Za mene izuzetan nalaz i otkriće. Prezadovoljan sam. Tu je jedan mali novčić. Ovdje deo bronze i ovaj deo bronze. Bilo je tu još malo nekih nalaza, ali ovo je najbitnije za danas. Tako, nije mi žao što sam pokisao. Lepa avantura u svakom slučaju. Želim vam svako dobro i vidimo se u novoj avanturi. Pozdrav od vašeg Miloša. Ćao!